Dečko, dobar dan. Dobar dan i vama. Ja šetam. Tu mi deo života prolazi. Tako da se sećam različitih vremena. Ovo sad je pobedničko vreme. Bili ste uporni. I evo, dokle ste stigli, Teniska akademija Todorović. Gradite svoje ime. Gradit će tako ime grada. Dobijate već polako turnire, što je jako bitno za pirotski tenis prvo. Ja smatram da još uvek odziv nije onaj koji bi trebalo da bude, s obzirom, to se vam pogledam gde je Novakova slika, s obzirom na to što radi Novak u svetu. Ali dobro, korak po korak. I eto, dobili ste ovaj turnir, ali ću samo da te vratim malo. Imali ste i ranije, ste organizovali prošle godine, kad bi još? Da, prošle godine, septembra meseca, smo organizovali Future za $15.000. Ako na to mislite. Da. To je i bila, da kažem, naša odskočna daska i neki pečat tog našeg početka, koji smo, da kažem... Neki prvi ispit. Tako je, neki prvi ispit, nešto gde smo jednu priču zaokružili, gde smo na početak imali školu tenisa, gde smo oživeli ovaj sport, koji u prethodnim godinama nije bio na zavidnom nivou. Još uvijek ima tu mnogo posla da se radi. Dostigli smo taj nivo da nam je ukazano poverenje Saveza da sutra već organizujemo državno prvenstvo u najjačoj kategoriji u Srbiji, a to je do 18 godine za juniore i juniorke. I državno prvenstvo je, da kažem, najviši vrh po pitanju kalendara Teniskog saveza Srbije. A za septembar mesec ove godine su nam podigli nagradni fond i jedini u Srbiji organizujemo Future za $25.000. I to je drugi turnir po jačini u Srbiji posle Novakovog ATP-a, sad što je bio u Beogradu. O tom drugom ćemo razgovarati. Ajmo da vidimo u kojoj meri smo spremni. Da krenemo od terena. Stepenice su urađene, što je dobro. Tu su i reklame. Nadam se da ima sluha za ljude da učestvuju zajedno sa vama u afirmaciji ovog sporta, u kome imamo čoveka koji je broj jedan. Dakle, rekao bih da ste vi položili... Da li je ovo maturski ispit srednja škola, ali već ste diplomirali jedan deo i sad ćete dalje sa ovim papirom koji ste već dobili za ovo. Kaži mi, pretpostavljam da će tu doći sve ono što je najbolje u srpskom tenisu do 18. 19. godine. Tako je, do 18. godine. Da. Dolaze najbolji junior i najbolje juniorke. To je ono što trenutno Srbija... Najbolje što Srbija u ovom trenutku ima do 18 godina. Biće tu različitih igrača iz različitih gradova, Novi Sad, Beograd, iz Subotice, Kragujevca. Imamo čak i dva predstavnika iz Babušnice koji igraju pod... Ja, tako? Tako je, tako je. Dva, malo su mlađi momci, ali će sutra igrati kvalifikacije. A ovaj Živković iz Bele Palanke? Ne. Nemak. On je... prerasto taj uzrast, da kažemo. Već! Ja ga znam ovako, je bio malo. Da. Dobro. Ima tu sigurno igrača koji već imaju svoj rating, skupljaju bodove, ima ih negde, igraju na polju. Tako je, igraju ITF turnire međunarodne, tako da će verovatno dosta, da kažem, ove dece koja će sutra igrati turnir, biti u septembru. Pokušat će da igraju i taj profesionalni turnir. Ima li tu nekih favorita, ko je broj jedan u izvlačenju, kod dama, kod muškaraca? Pa gledajte, tu igra nosioca i igra ulogu, ali ne igra, to su još uvek deca i tu još uvek se... Pa dobro, ja 18 godina u svetu već, 18-19 godina, eno ga onaj Alcaraz, kako se zove. Jeste, ali ovde ja nemam nekog izrazitog favorita, postoji jedan dečko, ali vidjet ćemo da li će opravdati ulogu. Ima li neko iz... Novakovog okruženja. Tako je, dolazi dečko koji je na Novakovoj akademiji i koji ima 15 godina, tako da vidjet ćemo šta će da uradi. On već igra i profesionalne turnire, tako da ovde dolazi kako bi, da kažemo, dao jedan pečat do sadašnjoj
karijeri, odnosno da bude državni prvak u najjačoj kategoriji. Kod devojaka? Kod devojaka imali smo čak i prijavljenu devojku koja je trenutno na VTA listi oko 1000. mesta. Bravo. Naša devojka, međutim odjavila se zbog temperature. Danas se odjavila, dobila je temperaturu i... Nemoj da je korona sam. Pa ne znam, imamo izvešte lekara. Dobro, ajde samo da protrčimo kroz program. Šta je sutra? Sutra imamo kvalifikacije u muškom delu. Igraće se 8 mečeva. Od 10 sati počinjemo. Igra se na 4 terena. Jedan teren je za trening i od ponedeljka kreće glavni turnir u ove kategorije. Je li nedelja slobodan dan ili? Ne, igra se... Sutra je subota. Da, sutra je subota. Počinjemo u nedelju zato što kod devojaka neće biti kvalifikacije. Znači sutra je dan za glazuru. Tako je, biće. Sutra će dolaziti igrači, verovatno ovde i malo trenirati. Hteti da treniraju, da. Da se malo priviknu na podlogu. I to je negde to, od ponedljka kreće. U ponedljak imamo, da kažem, gust raspored. Kad je žrebanje? Žreb za glavni turnir je u nedelju u 12. Će se održati. Pratit ćemo. Tako da možete da dođete i da pratite žreb uživo. A u ponedeljak je, da kažem, najudarniji deo turnira, gde ćemo imati preko 20 mečeva sigurno. Očekujete neke zvaničnike iz Beograda? Pa da, imali smo već posetu direktora Saveza koji je dolazio i postavili smo na teren broj 1 i teren broj 3 live streaming, tako da će se na zvaničnom kanalu Teniskog Saveza Srbije odvijati uživo prenos svih mečeva. Je li tako? Da, bit će uživo, postavili smo kamere i to će biti uživo. Odlično. Dobro, što se sudija tiče, ja znam da mi imamo ovu Piroćanku, ona živi sad i radi u Beogradu, ali pretpostavljam da će doći. Ova Mitić. Glavni neće biti Milanica Mitić, glavni sudija je Danijela Todorović iz Beograda, a pomoćnici su dva momka iz Pirota. Bravo! Tako da će oni... Imaš i taj kadar polako. Tako je, oni će biti asistenti na turniru, tako da vidit ćemo. Imamo li mi konja za trku? Pa za sad ne, zato što jednostavno mi ne postojimo, što se kaže, ni dve godine, a ja imam samo trenutno najstari igrač u klubu, mi ima 11 godina. Dobro. Ja tebi, tvojom ocu, tvojim prijateljima, tvoje devojci koja te prati i pomaže, želim uspeh. U stvari, sve ovo što budete ostvarili, to je ogledalo Pirota, tako da ćemo svi biti uz vas, pokušati da firmišemo sve ovo, jer vraćam se na početak. Znam kako je ovde nekad bilo, a sad sam srećan kad pogledam ovo. Samo napred. Hvala puno.